Wow, mali pravac. Wow, kako je agresivan menjač. V8 Twin Turbo od 600 konjskih snaga. Izgleda mi dosta plastično. Ajde da čujemo kakav zvuk proizvodi ovaj Krapović izumni sistem. Dobar dan, dobrodošli u novi video. Ja sam Maja, a vi ste na kanalu Hot Heels. Nalazimo se na Azurnoj obali i danas ćemo se baviti automobilom kojim smo došli u Monako. U pitanju je Porsche Cayenne Turbo e-hibrid sa GT paketom opreme. Vrlo je specifičan i kakva je to oprema, hajde da pogledamo u narednim minutima. A kada malo zagledimo ispod ove haube, vidimo da je impresivan motor u pitanju. V8 Twin Turbo od 600 konjskih snaga. A na to dodajemo, kao što ste vidjeli u naslovu, i hibridni motor koji ima još 140 konjskih snaga, tako da ukupna konjaža ovog motora je impresivnih 740 konjskih snaga i 950 Nm, što je impresivno i ja jedva čekam da probamo da vidimo kako ovaj džip leti na putu. A šta spada u tu GT opremu koju su oni, da kažemo, pozajmili od najbrže Cayena GT-a? Spada felna koja je 22 inče, keramičke kočnice koje su dosta lakše od običnih, spada karbonski retrovizor, spada karbonski krov, hajmo sad na zadnji deo. A na zadnjem delu u GT opremu spada, da kažemo, ova karbonska zakrilca, karbonski difuzor i najlepše za kraj jeste centralno postavljeni izduvi Krapović. Ajde da čujemo kakav zvuk proizvodi ovaj Krapović izumni sistem. Druga priča. Wow. Pre nego što pričamo malo o gepeku, najlepši detalj na ovom Cayenneu jeste ova linija ovde koja itekako označava da je Cayenne ispred vas i da je on onako baš moćan u svakom smislu ispreda i na ovom zadnjem delu. Hajde da vidimo gepek. Gepek je naravno veliki i ništa specijalno ne možemo da kažemo tu, osim da su uveli jednu novinu, a to je ovo dugme koje se nalazi ovde i služi da vi spustite nivo gepeka ako imate neki teži prtljak koji se ovde nalazi. Pre one dobre lude vožnje, evo nas u interijeru. Ono što odmah vidim jeste da estetika liči i podsjeća na ovu estetiku iz novog restyling Taycana, tako da dosta drugačiji izgleda od svih prethodnih modela do sada. Konzola je drugačija potpuno i čitav ovaj deo ekrani onako podsjeća na stari Cayenne, ali je promenjena baš do srži. Moje lično mišljenje je da se meni ovo ne dopada. Ja sam i dalje onaj, po znacima navoda, old school tip, da to bude manje ekrana, da menjač bude ovde postavljen kao u svim ostalim modelima, a ne ovde kao što je, već sam pomenula u kom modelu Taycanu. Menjač je dosta kratak, tako da nije baš zgodan za neko brzo menjanje i potezanje. Ono što hoću sada jeste da vama pokažem šta sve od noviteta nudi Porsche Cayenne. A jedan od najvećih noviteta jeste ovaj ekran koji se nalazi ovde ispred suvozača i on je, da kažemo, šejdovan, tako da vozač nema interakciju sa njim i ne može da vidi šta se nalazi na njemu. Sav entertainment se ovde nalazi i na mestu suvozača i na njegovom ekranu i G-sila, sve informacije, navigacija, meni čitavog automobila se nalazi i ovde, tako da jedna zanimljivost u vezi najnovijeg Cayenne. A što se tiče klime, to jest ventilacije, sada je to potpuno mehanički i dosta promenjen izgled. Meni se takođe ne dopada taj deo, ali mislim da su inženjeri gledali na praktičnost i jednostavnost i brzu promenu klime, dok je recimo kod Panamere koju ja vozim sve nekako digitalizovano i svaki pravac morate da promenite tačan na ekranu, što možda izgleda dosta elegantnije i lepše. Kao što sam već rekla, menjač je prebačen u ovom delu ovde, tako da smo dobili više prostora u ovom delu, kako da kažem, centralne konzole. Ima više ovih delova za vaše neke potrepštine i sitnice. Zadržali su, eto, ovaj ovde deo ispod takozvanog rukohvata i ove ručice ovde. Hajde sada da vidimo kakav je volan. Što se tiče volana, on je presvučen u Alcantaru, što se meni ekstremno dopada. Jedna stvar jeste da je on prešao 15.000 km od kad je stigao, a ovaj takozvani prsten se već uprljao, tako da kvalitet
ne mogu da kažem da je dobar. Takođe se ovde nalazi ispod ovih ekrana karbon, koji mi ne odaju utisak onog lepog karbona i skupog, tako da izgleda mi dosta plastično. Volan je onako malo promenjen i dosta je tanji od prethodnih volana u prethodnim modelima. I naravno izgubili smo ono paljenje ovde čuveno na levoj strani. Sada je tu start-stop dugme, nažalost, koje je dosta uvučeno i nije baš onako zgodno za svakodnevno korišćenje. Više bih voljela da se nalazi negde ovde, ali izgleda da se svi okreću ka tom nekom pravcu, da se modernizuju i sve više prebacuju automobile na neke električne sisteme. Kad smo kod modernizacije, konkretno ovog Cayena, odmah sam primetila da su ovu, da kažemo, kontrolnu tablu promenili njen čitav izgled. Ona je sada blago zakrivljena i uopšte se ne uklapa u ovaj deo ovde, tako da baš mi se ne dopada estetika ovog auta. Unutra enterijer, ali spolja je onako lepo urađen, dorađen i ulepšan. Tako da voljela bih da se Cayenne i svi ostali modeli malo vrate na onaj retro look. I poslednja stvar koja označava da smo u Cayenneu, koji ima GT paket, jeste ova koža u plavoj boji, ovaj plavi stitching, karbon koji se nalazi ovde, ova plava lajsna i savršeno izgleda. A takođe u GT opremi dolaze i zadnja sportska sedišta, tako da ovo srednje sedište gubite. A šta znači sportska sedišta na zadnjoj klupi? Znače ove pojačane kadice i isprofilisana sedišta, tako da izgledaju dosta drugačije od uobičajenih zadnjih. A kad smo na ovoj zadnjoj klupi, kao što sam rekla, peto sedište ne postoji. Ovde se nalazi neko, da kažemo, postolje i neka praznina. Ovde takođe imamo deo za čaše ili odlaganje nekih predmeta, sokova i ostalo. Ekran, možemo da podešavamo klimu, ventilaciju i onako dosta je veća od prethodnih modela, što mi se dopada. Ventilacija je manje više ista kao i u prethodnim modelima, ima dosta prostora, to mogu da konstatujem, prostora ima dosta i do ovog. Jedino što mu zameram jeste što nema panoramu, ali tu je karbonski krov, tako da sve mora da se ispušta i da ide po redu. A sada, meni najlepši deo, krećemo u vožnju. Evo nas, jedva sam čekala vožnju, naravno kao i uvek moj omiljeni deo snimanja, samo što nikad nisam vozila po ovom terenu i Azurnoj obali i mogu reći da su predeli fantastični, tako da ne znam na što pre da se koncentrišem, da li na vožnju ovog auta i njegove performanse ili na predele koji se nalaze oko vas, koje sada imate prilike da vidite. Odmah moram da zaključim jednu stvar, a to je da je auto baš onako zvuči agresivno, ponese vas da odmah startujete sa većim obrtajima, velikim gasom i da odmah ubacite u Sport Plus mod i zaputite se na odredište. Prva stvar kod Francuza jeste da voze dosta oštro, da motora ima svuda, pogotovo na ovim primorskim, na primorju i primorskim delovima zemlje. Jako su netolerantni. Sirenu upotrebljavaju, verovali ne, više nego Srbi. Tako da početnici i ostali koji ne žive ovde, a dođu turistički ili kako već, dosta im treba da se prilagode i dosta deluje stresno. Ajmo da vidimo kako se ovaj auto vozi u ovim lepim krivinama. Elem, ulice su dosta uske i onako poprilično ne odaju vam utisak da može baš da se vozi nešto previše. Ovde je ograničenje 80, ali mi na primjer vozimo 40, jer mi ne ode utisak da mogu brže od toga i svuda je puna linija, tako da preticanja nema, ali baš dok smo vozili, dok su stizali do ovog odredišta, dosta preticanja se događaju suprotnog smera, tako da neverovatno, Francuzi su baš fast and furious. Neverovatan je odgovor menjača i kako je on brz i agresivan, s obzirom da ovaj auto teži 2,5 tone, verovali ili ne. Osjeća se ta težina, ali u onim nekim većim obrtajima i nižim brzinama,
uopšte nemate utisak da vozite ovako težak auto, veliki, ali dosta pregledan, tako da svaka čast. Njegova maksimalna brzina je 305 km na sat, od 0 do 100 postiže za 3,6 sekundi, a od 0 do 200 za 12,2 sekunde, što su impozantni brojevi i ovaj auto zaista leti kako ide. Ali recimo nismo spominjali Turbo GT-a koji ima manje konja od ovog, ima zapravo 650, ali je dosta brži i dosta je lakši, tako da ta kilaža dosta tu prevagne. Ali što se tiče vožnje u gradu, vožnje svakodnevne, ono da kažemo daily car, jeste odlično odgovarajući ovakav tip Cayennea. Sada dok vi uživate u ovim predelima, hajde malo da prebacimo u nižu. Agresivan auto, iako smo u džipu, uopšte nemate utisak da se vozite u džipu, ali mene zaista ostaje bez daha ova lepota koju gledam, tako da mi je ova recenzija, bit će mi sigurno jedna od najdražih. Skoro pa utisak kao da smo u nekoj malo podignutijoj kareri, ali naravno skroz drugačije neke stvari, ali zaista odličan odgovor volana u krivinama, gume takođe, on je kao u šinama. Zaista mi se dopada kako ide. Imamo dosta oštrih krivina, evo vidite ovu. I onako poprilično pažljivo mora da se vozi, ali kad izađemo iz te krivine i idemo ka sledećoj, možete malo gaz da tačno do tih 80 km na sat. Ali zaista prelepo. Evropa je jako lepa, pogotovo Azurna obala, jer je puno ovih putića, puna prirode, puna nekih stena, ovih naselja koji se nalaze iza, ispod, podnožju, more naravno da ne zaboravimo, koje svemu tome dodaje dodatni šmek. A auto ide jako lepo. I zvuk. Izolacija je odlična, tako da nemamo sad totalni utisak kako se auto čuje. Ali ovo što mi čujemo u kabini jeste da je baš jak. Ajde sada malo da pustimo u nižu i vidimo kako ide auto. Wow, lepi za sedište, ljudi. Wow. Odličan zvuk. A reži? Naravno, krivine su na svakom ćošku, tako da ćemo da prilagodimo auto vožnji i uslovima na putu. Kako auto naleže u krivinu, ovo je nevjerojatno, kao da nije džip. Uopšte nemam osjećaj da vozim auto od 2,5 tone. Evo. Wow. Jedna baš laka krivina, jaka. Wow. Kakva snaga, kakav zvuk. Naravno, putevi nisu baš najbolji, ali meni je samo ćef da provozam ovde auto po ovim predelima. Wow, mali pravac. Wow, kako je agresivan menjač. Evo, odmah se smijem, odmah sve može, odmah je to taj mood. I naravno, vozači kamiona koji vas seku kao da voze u najmanju ruku sportski auto. Neverovatno. Ali evo, moramo da se držimo naše trake. Wow. Kako ide ovaj auto, kako ide ovaj džip, to jest kako ide ovaj SUV. Ovo je nešto neverovatno. Svi ste me korigovali da ne govorim džip, jer je naravno džip jedan zaseban brend za sebe, tako da hvala na tome, od sada govorim SUV, osim ako zaista nije džip kao džip u pitanju na našoj recenziji. Tako da ovaj SUV je zaista impozantan. Ulazimo u naseljeno mesto, ovdje je dozvoljeno 50, tako da ćemo se okrenuti i opet se vratiti tamo gde je 80.
dozvoljeno. Glavni, da kažemo, konkurenti ovom autu su BMW XM i Urus. Skoro smo Urusa testirali, verovatno ste gledali, ako niste pogledajte u prethodnim videima sa huge staffom i kada bih morala da biram između tih automobila i dalje bih izabrala Porschea, to jest Cayena, jer zaista ja sam uvek za Porsche tim. Hajde sada posle ove oštre vožnje i cele situacije iza nas da se malo smirimo i da ga vratimo u hibrid mod. I nastaje jedna tišina i pravo uživanje u čarima ovih predela. Ovde se takođe nalazi ono magično crveno dugmence koje kada se klikne dobijamo 20 sekundi da isprobamo one najjače i najveće performanse ovog auta. U struji smo, klikćemo magično dugme i krećemo. Wow, ljudi, kakav osjećaj, kakvo ubrzanje. Ja sam bez komentara. Što bi rekli Amerikanci, speechless, stvarno, wow, wow. Došli smo do samog kraja videa. Auto ide odlično, leži odlično u krivinama, savršeno koči, odgovor menjača je odličan s obzirom na njegove gabarite i sve ostalo i onu težinu koju je zaista impozantna i velika. Da li on vredi tih 250.000 evra koje smo spomenuli u videu? Procenite sami, komentarišite ispod ovog videa. Što se mene tiče, ja sam baš zadovoljna i bilo mi je drago da sam imala iskustvo da probam ovu najnoviju seriju iz ove 2024. godine. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!